Pozdrav svima, dobrodošli u naš drugi vlog. Danas je 26.7.2017. Danas ćemo raditi, to jest nećemo ništa raditi. Verno se već nešto tamo radi. Malo piša. Sve je to tako. Sad ćemo do njega malo doći. Dodajte ga na... Odnosno subajte se na njegov kanal Ludi PC. Ti sam koji si 15 puta. Ja smatram. Rekao sam 1000 puta. Ajmo, gdje ćemo krenuti? A? Evo, dozmi bicikl. Da, pravo. Ne moraš. I krećemo. Evo, prebačim brzine. Eto, prebačim. Znači, napravio sam bicikl udario 4 puta u zadnicu, jer ran odmah isproba sam bio. Je boga. Kaže, napravio bicikl udario 4 puta u tog nogom i napravio. To je samo kod njega može, niko što Nije da više. samo kod mene može, samo kod nam mogu. Eto, kod njega To može. je kapo. Šta u gore pravi? Danas ćemo raditi ništa. Znači da posljednji put, znači čava. Ovo je drugi vlog. A ja pa ono pošto si sinoć podržal ono 4 krugova oko krugova tuka, prasilo se kad zasile u krugova. Mislim, to je mene našo ono velika čao. Vidio daš tako. Gdje to se mora. I jao. Bum. Tan tararan taram pum. La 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 la. Hvala na podrški za prvi vlog. Radit ćemo pitanja i izazove. Nije Pište pitanje i odgovor. pitanje i odgovore, a može i izazove. Može i izazove. Pišite u komentar pa ćemo mi čitati. Vidjet ćemo šta Mi kaže. ćemo staviti na Instagram dole. Stavit ćemo na Instagram. Stavit ćemo opis videa na Instagram naš, pa tu možete postaviti neko pitanje. Ali znači samo da izazov budu. Znači Da. nemojte mene sranje ovo ono, pa samo ono jako. Naprimjer hvatanje kokoški, tucanje jaja. Idemo negdje, ne znamo ni mi gdje. Aj, ne, brdo. Znači kad pređemo 10.000 subscribera idemo u neom biciklima, to je obavezno. Kad bude 1000 subscribera ićemo 100% u neom s biciklima. Znači iz Bugojna do Neuma ima 193 km. Pardon, ih on 199, pardon. Hoćemo onda gore. A nemo, hajde tamo gdje je manje brdo. Hajde. Kačamo. Nemoj mi toga, evo ga, već moram sići. Ne može, ne mogu jedno. Sad ćemo nazad. Voze. On ne može pokrenuti, ciklač. Ja ću sve. Jedva ga gura. Opa! Ima još 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 puta ovoga gleda. Ovo ćemo stati. Znači ja sam čelo, nemojte mi zamjeriti. Sad će meni brzo kosa narasti, ćemo biti došli. A nije treba skje. Kad bude... Imamo 1000 kad budemo imao 1000 subscribera, skidat će kačke. Svako. Snimat ćemo redovno. Biće je. Znači, mora biti. Ako ne pije neće. Tako vam je to. Je boga. Ja ne ispadem. Da ga ja guram. Nije ti gura. Evo nas. Stvar, dole samo skida duks, evo majke, ja sam skinuo gol. No ne mislim o te. Boga, što fali? Nemojte zamjeri. Da nam puste u pjesmu telefon. Ne, zato što kraći. Ču ga tu ću kopirati. Drži. Nemoj. Hajde nam u tom stazu prijeđi. Stolci. Rekao sam stazu. Ćemo ovdje. Nuj.
Ajmo ovdje. Futbol. Smo ovdje. Nećemo. Pišite komentare kad budemo drugi put išli, ćemo ovdje ići. Nećemo, sam napišite nećemo. Hashtag. Pišite hashtag hoćemo. Hashtag. Što je tu tamo? Putić vila. Da ga dan ću jesen kad bila godina. Piše i tam. Meni ruka trni desno. Lo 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 lo. Nema mesta stiguje do džepa, oslobodi me situacija ne prezi. Evo ti jesam. Večeras nećemo moći nakon kasno da snimam. Jer ja imam neke obaveze kod kuće i takve te stvari. Mora oba. Ne može gastu. Šut, ma neš dobiti skopirati, pa šta ti? Znam da neće, ali dužna pjesma. Slatovska, vrat. Gdje ste bi ovdje Slato? A ovdje kolona, neka čuje, neka svako zna. Od danas je. Što prebaciš prvi? Pa si bi neću Mrš, da... redi. Iđum. Sadlo mi še hudat, mora se sestat cikla. Bila je dosatna. Prljać. John. Aj ne, opet brdo. Ovaj ovdje ima svega. Kaj ima svega miševa i svačika i ničega. Vamo ljudi malo ne beru, šta će. Aj, kad jednom rukom mora. Ali. Ne mogu ja. Ipak. Gledam pješke. Drži mi 50 krugova naprat oko onog kružnog njega ovdje mosta. Evo ga. Stigu. Čuje se traktor. I... On je malo pobjegao naprijed. Evo ga dole. Imali pašća. Cuka. I ovdje kućeta. Tamo se ljudi pijaju. Ovdje ima sad cuka, hajmo. Mamo da nađe, ne bi. I ovdje ti nizbrdo. Ali to je krivine i to, bolje nam je ovdje. Aj ovdje, krivine, hajde. Idemo. Da me damo, On želi da snima. da sam da počiće, namestim na njegu strah. Uzeli svoj telefon i snim. Da. Ne meri. Da, pa sam ću Ne malo. meri. I rekao sam se da mi... Ne meri. Uzmi. On bi samo dok srce navlačio. Šta? Ja sam ružan, a? Joj, jebo. Neću prebacivati, ja ću prvo, ja ne trebam više nju čketat. Duira kom autokolona, neka čuje, neka svako zna. Moja mladost, da. Odanac.
Da izvinite, vi što gledate što niste. Onaj. Znate šta reći. Sreća pa samo prva radi. Džas. Onako. Onaj, ako budu pašća, ja neću pa jadat. Evo, da sam skipat. Evo ga, jadat. Aber. Posole mi. Ako padne nemojte se smijati, samo trči. Čekaj, ej! Jebi ga, ja se ovo zaletio, ja sam prvi. To nije ušte dobro. Ovo je moja raja. Evo vidite, sam prva kožica. Moja malinkost. Ona je dole zmučio. Treba nekak probati z ruku onda. Da kačiket namjesti. Uj! Dobro je! A ne čekaš, buraz moj. Da čekaj. Opa, izvini. Tam lim. A? Kod vas isto jugo, 44. Evo, mater, šta je? Reči. O, isto da smo handicapirani. Inače, raja šta ima kod vas? Pošto ovaj podivlju već. Bog te nas. Hajde još malo. Buraz, snimam sam nešto malo. Skoro niš. To mi je voda malo stojim, kad bježim. Idemo. Moja malenkost. Sad lijepo. Idemo ono dolje. Broj gradom, autokolona, neka čuje, neka svako zna. Evo ti. Voli. On je zastup. On ipak hoće. Kako se ti uspio tuda provući, a ne samo tu? Ode pertla, čume pertle. Jako to vađe. Provukuje sam se. Evo ga. Ovdje svugdje piše obitelj. Čuješ? Ovdje se piše obitelj. Obitelj. To bi ja to tako. Nećemo se zadati, ne znam da nećemo i njih sa njima. Tako da. Mislim, ne znam. Ali već neko od prilike kada. Ne bi da provociram. Takav tip posao. Ako dođe onda nam bliži drugči. Smo onda krenuli. On je zapravo tamo nešto. Reci. Šta? LOL. Njaha. Ajde sam prvi kad dođemo damo to nastavljamo. Samo odjam naš pizza! Jaj, Budja. Budi dobrodošli u naš novi vlog. Broj 2. Dobavljam ja. Šalim se ja. Vidim ga šestoćom. Rukvač.
Desno šta radi? Aj desno, desno. Evo kamionđa. Da, mislio kamion lijevo. Auto ide, mrš tamo. Tamli. Ajmo lijevo. Znaš lijevo? Ajmo ima, ovamo skineš desno. Nemojte zamjer transkop, da ga drodi se. Ja smatram. A isto sam, nije ni meni ništa bolje. Hoćemo sad raditi ništa. Vidiš šta da Moram da šišati. Skin čekaj. A kako nema? Pivo! IQ, jel? Da. Jel IQ? Nego. Hoćemo raditi Whisper Challenge. Ispušim telefon. Idemo dalje. Zaopšti žalje. Dobio sam broj tvoje male poljoprivredne žalje. Pazi. Lol. Ja ću bježat. La. Snima. Evo ga Mohamed Bajrami, nova sa energijom. Na. Maja. Oh shit. Gdje smo mi se vozili? Nismo nigdje. I jao. Čekaj mu. Evo struši. Mora struš kad ja prođi. A? Da. Ćao. Gdje ćemo? Šta ćemo? Sad da se zavati na parking. Aj, nemam zoveta. Sad bježu na auto. Napam ćeš s bicikla. Ovdje sam već na događu. Ajmo da uzmem pohlać. Ajmo. Ajmo što radi gore. Sad ću da put graditi normalno.